Izborna lista Aleksandar Vučić – Sremska Mitrovica sutra započela je kampanju za lokalne izbore iza svog najmanjeg i najudaljenijeg naselja Stare Bingule. Nosilac liste Branislav Nedimović i kandidati za odbornike Vladimir Senader i dr. Daniel Babić posetili su turističko domaćinstvo, obećali novo ulaganje u turistički razvoj kraja, kao i rešavanje problema vodosnabdevanja. U fokusu kampanje biće čovek i rešavanje problema, kako je rečeno. Lista je proglašena pod rednim brojem 1. Naša poruka je da ćemo da prema svakom čoveku dođemo, da posetimo svako mesto i budemo prisutni sa ljudima. Jer sve počinje i završava se s ljudima. Ima jedna ozbiljna stvar na koju insistiramo ovde u Staroj Binguli, to je da ovaj narod posle 40-50 godina dobije pijaću vodu u svoje kuće i ja očekujem da će to brzo realizovati. Tako da Stara Bingula postaje izuzetno atraktivno mesto. Vidite da se nalazimo u jednom turističkom domaćinstvu. Ovaj pogled i ovaj prizor je u stvari jedna lepota Sremske Mitrovice i na tome treba insistirati, a na lokalnim vlastima, kogod to bude bio, je da obezbede uslove da oni mogu nesmetano se razvijaju. Naša ideja je da stvari menjamo na bolje, da se uhvatimo u koštac sa problemima, da uhvatimo vruć krompir u svoje ruke, nije nikakav problem raditi. To smo pokazali mnogo puta, da i sa najtežim izazovima možemo da izađemo na kraj.